Hvala. Čekaj ljudi, ajmo lajkite braću stream, na 5000 lajku ide, ovaj, kako se zove, rakijica. Čekaj, znači, na primjer sad vi odstavite da me napadite. Au! Ja ljudi znam jednu metodu koja je, znači, niko ne može da ovo, gledaj sad ovo. Znači, ja ovako idem i samo ovo. Ne, ne, kreni ovom dukom da moraš ovo. Au! Ajde, da se vidiš, ok. Vidi se. Ali polako. Gdje, ovdje? Ali nemojte da udarite, mislim može, ali nemoj. Čekaj ljudi, samo da skinem sad, ajmo na 5000 lajkova. Ti? Gdje? Šta? Prosto sam rakiju, koji sam jas? Ajde. Ali tu... Gdje, ovdje da udarim? Da, ovdje. Da to reklipa. Ovo je samo rad. Evo, napadite me, ja se odbranim jako. Šta je ovo, ti? Tri dolara. O! Pazi će mi dobit će pušima. Ajde, vratu tri! Ja, prosto sam rakiju koji sam seljak. Dobro. Prosto sam ljudi rakiju jebik.